Hvala lepo. Dobroveče, dobrodošli. Pozdrav svima. Gledajte emisiju Da možda ne na prvom programu RTS-a. Poslednje u ovoj sezoni. Nismo baš namerno, ali eto, takav je sticaj okolnosti bio da govorimo večeras o gripu, o tom novom H1N1 koji je u Srbiju stigao. Neki hoće da se našale pa kažu kao potvrde toga da smo deo sveta. Ali ipak iz dana u dan se povećava broj oboleli. Zdravstveni stručnjaci upozoravaju da nas prava epidemija čeka tek na jesen. Da li se građani Srbije plaše ovog virusa, vidjet ćete u našem večerašnjem istraživanju. Da li nas lekari previše plaše ili nije baš dovoljno? Zdravstvena svetska organizacija je možda strožija. Ali vidjet ćemo o tome šta je. Da li su izmislili novi povod da nas zamajavaju u vreme ekonomske krize i takve teorije postoje? Pa proverit ćemo sa državnim sekretarom u Ministarstvu zdravlja, dr. Perišom Simonovićem. Dobroveče, dobrodošli. Epidemiolog je i predsednik radne grupe Ministarstva zdravlja za praćenje pandemije, primjer su dr. Predrag Kon. Dobroveče, dobrodošli. Epidemiologičar radne grupe za praćenje pandemije, profesor na medicinskom fakultetu u Nišu, profesor dr. Branislav Tiodorović. Dobroveče, dobrodošli. Direktor instituta Torlak, dr. Ranko Dakić. Dobroveče, gospodine Dakiću. Sa nama je predsjednica udruženja privatnih apotekara, magistar Aleksandra Dimitrijević Salom. Aleksandra, dobroveče i dobrodošli. A to je menadžer za korporativne poslove kompanije Roche, Dragana Nikolić. Dragana, dobroveče, dobrodošli. E, sa nama u studiju su i iz našeg istraživačkog centra, pre svega anketari. Dobroveče, studenti, dobrodošli, hvala vam što ste radili čitavu godinu, čitavu sezonu za našu emisiju. Slavica Josipović je rukovodilac Centra za istraživanje javnog mnjenja Radio Televizije Srbije. Slavice, dobroveče, dobrodošli. Docent, dr. Slobodan Cvejić je docent na Filozofskom fakultetu. Supervizor našeg istraživanja, već je Milka Canić emisije Da možda ne sad. I hvala vam, posljednja emisija u ovoj sezoni, pa želimo da i vi prokomentarišete. Ali što mi uopšte govorimo o gripu? Zbog čega smo mi mislili da je to tema? Nemojte da ja odgovaram na to pitanje, već nam odgovorite vi. Profesor Kon, vi ste predsednik svih ovih mogućih radnih grupa. Imate, koliko imamo tih radnih grupa koje se bave ovim? Pa imamo posebnu radnu grupu koja ima više. Je počela. Posle je napravljeno i koordinaciono telo. I šta koje još? Je sastavljeno od ministarstva. Ono je formiralo zajednička tela. Koliko tih tela? Ima za planiranje i koordinaciju, za praćenje i procenu situacije, za komunikaciju i za zdravstveni sistem. Koliko onda tih postoji tela? Radne, onda Doktor postoji Kon? Radno telo ministarstva ovo? Prosvete i radno telo ministarstva za rad i socijalna pitanja. I 13 ministarstva je uključeno u ceo, ministarstva. Da, u ceo ovaj posao. Gospodine Simonoviću, koliko to košta? Mislite na rad ovih radnih grupa ili... Pa mislim koliko državu to košta. Dakle, treba razdvojiti nekoliko stvari. Pre svega, posebna radna grupa predstavlja deo jednog kontinuiteta pripreme za dve značajno nove epidemiološke pojave. To je ptičji grip iz 2005. godine, kada je ona i formirana. A oni od tada postoje? Tako je, a to je istovremeno i znači, početak jednog ozbiljnog višegodišnjeg rada koji je za posledicu imao donošenje planova aktivnosti za, znači, pre i u toku pandemije inače, zatim stručno-metodoloških uputstava za ceo zdravstveni sistem, gde je napravljen algoritam za postupanje to prema uputstvima. To su ova uputstva, pripreme, je li to? Tako je. Znači, pripreme lokalnih zajednica, stacija deli ljudima da se informišu. Da, i? I nakon toga koordinaciono telo vlade, kao što je dr. Kon rekao, koje uključuje se 13 ministarstava, radi toga da bi se sinhronizovali aktivnosti različitih državnih organa, a mi u Ministarstvu za zdravlje imamo ukupno 4 ova zajednička radna tela kojima je zadatak da svaki od ovih segmenata prate i vide zapravo koliko je sistem osposobljen za vršenje tačno precizno definisanih aktivnosti. Kada su pripreme u pitanju... Čisto da se šta su pisali, može, može. Bravo. Hvala lepo. I to nas košta 266 miliona dinara. 266 iz budžeta u vreme ekonomske krize. 266 miliona dinara su sredstva iz
budžeta koje je izdvojila vlada Republike Srbije iz budžetske rezerve, a radi proširenja, da kažem, svega onoga što u pogledu antivirusnih lekova i medicinskih sredstava koji su neophodni za postupanje, dakle, u toku pandemije je neophodno. Mi u ovom momentu imamo ono što je propisala Svjetska zdravstvena organizacija, dakle, preko 74.000 jedinica antiviralnih lekova. Do kraja jula ćemo u okviru izdvojenih 266 miliona izdvojiti. To je 1%, još 1% ćemo imati obezbeđenih do kraja. Pa to je nekako minimalno. Jula meseca, to uopšte nije minimalno. Dakle, kad se poredi sa potpuno dovoljno, o tome ćete naravno čuti i od onih koji su epidemiolozi. Da ne bude da sad ministarstvo... Pa dobro, vi se hvalite, to je normalno. I treba naglasiti isto tako da ćemo do kraja avgusta imati taj treći značajan procenat, uključujući naravno i medicinska sredstva koja su delom prisutna ovde i u publici. I samo nemamo vakcinu. Samo Torlak je tu zakazao. Jo, pazite kako sam vas pogledala. To nije tačno. Šta nije tačno? Zato što smo daleko, ne Torlak, nego daleko je ceo svet od vakcine pandemijske. Pa vi ćete valjda prvi to da otkrijete. A nećemo prvi, mi smo jedna mala kuća. Postoje velike kuće, multinacionalne. Pa vi ste najjači na Balkanu. Pa tako jest. Tako jest. U tom delu sveta govorimo. Pa mi hoćemo da ostanemo lideri na Balkanu. Da, i sad nas terate da se vakcinišemo ovom običnom vakcinom. Ne, mi ne teramo. Nego? Postoji preporuka Svetske zdravstvene organizacije koja ima sezonsku da upotrebi. Jeste, i to ste, vi imate sezonsku vakcinu, imate višak sezonske vakcine i sad ste nam rekli da se mi... Nemamo višak, i hoćete nego, da naplatite to još ne. Što ste. A mi nećete li hoćete? Ne, mi smo to... Za univerzijadu šta je bilo? Hteli smo da poklonimo, niko nije hteo poklon. Je li to moguće? Pa mi smo čuli da ste hteli da naplatite, ne. Da uzmete par od Molim univerzijade, vas, a... Zvanično... A kako nisu hteli da uzmu poklon? To ja ne znam. Može. Čekajte, ovde su mi učenici iz oficine, evo oni su i završili uspešno, ja mislim, ovu sezonu, je li tako? Jer vi znate sve što se gripa tiče, simptome i ostalo. Jeste vi uopšte informisani studenti, znate? Naravno. E, nemojte da vas preslišavam, jel znate ili ne znate šta? Znate. Šta znate? Kako ide? Da objasnimo ovima koji ne znaju. Ja kao volonter univerzijade. Da? Svi volonteri zapravo na ovogodišnjoj univerzijadi moraju da se pridržavaju određenih normi ponašanja zapravo kako bi se zaštitili od novonastalog gripa. I da? Ovdje imam plakat, evo ovako, evo jedan. I? Pa znači pre svega moramo konstantno zapravo više puta u toku dana prati ruke. Sapunom. Isto tako sapunom, naravno. Sapunom. Isto tako ukoliko kijemo ili kašljemo, trebalo bi poželjno da pokrijemo usta, odnosno nos maramicom. Eventualno ukoliko nismo pri maramici laktom ili nekako da se zakonimo ne bili druge. Kako kašljemo? Kako je ministar rekao? Kako kašljemo? Ajmo svi. Doktore, vi pregledate. Da. Jel vi imate neki bolji metod? Ja ne mogu, mene zateže sako. Može. Bitno je samo dlan. Da se dlanom ne kašlje u dlan, jer dlan posle ide dalje, da kažem, rukuje se. Znači, kašljemo u garderobu, u stvari. Ako se rekao, očeš o garderobu? Daleko je manje, to je procenjeno, da je daleko manja mogućnost prenošenja na taj način. Maramicu, moramo odmah da bacimo. U najbližu kantu jeste, naravno, nikako dobro, da je stanemo negde. I isto tako, ko osjeti prve simptome, zapravo, ko se osjeti malaksalom ili malaksalim, pa, odnosno ima povišenu temperaturu i slično, preporučuje se zapravo da ne stupa u kontakt sa ljudima, odnosno da to odleži, odnosno ostane kod kuće. Čekaj, šta ne stupa u kontakt? Šta to znači? Zapravo ne bi trebalo da se šta? Ne bi trebalo da se ljubimo sa drugim ljudima, pozdravljamo i slično. Nema grljenja, nema ljubljenja. Dobro, evo izvolite. Nema grljenja i nema ljubljenja. Kažu da su to izmislili protiv ove omladine. Neke civilizacijske stvari moramo da ponovimo. Šta je tu civilizacijsko da se ne grlimo i ne ljubimo? Da, ono što moramo se odreći nekih možda naših lepih navika, kad se pozdravljamo, da se izljubimo, možda nije trenutak, nije vreme da to baš tako bude. Drugo, ono što se normalno očekuje da ćemo uvek pokriti usta kad kijamo ili kašljemo, bilo bi normalno je tako da to praktikujemo, kao što je navika vajda odavno, 100 godina, da ljudi ne pljuju po podu, da, dakle, pa dobro, manje više, sebe, nije to baš više, tako odomaćilo kao jasne. Navika. Ali vidite, moramo također našim mladim mamama i tatama da kažemo da kada su u prostori gde je njihova bebica ili njihovo malo dete,
da je normalno da stave masku ako oni kijaju ili kašlju. Ne samo zbog gripa, nego zbog svake respiratorne infekcije. Evo, vidite kako smo se mi spremili. Pa ovo je, vidite kako su mladi ljudi fenomenalni. Pogledajte, evo, jesmo li svi? Ali sad su meni rekli da mi nismo uzeli valjane maske, jel? Da smo uzeli neke jeftine, treba da imamo neke zgublje. Ne, dobro, te maske nemaju ulogu apsolutne zaštite, ali imaju ulogu da smanje rizik. I u tome znači... Koliko ste vi rizični večeras, s obzirom da ste u toj radnoj grupi da se susrećete? Koliko ste vi po nas rizični? Pa, koliko ja znam, svi smo mi iz radne grupe zdravi. Nismo primili vakcinu, ali smo zdravi. A kako to? Zato što koristimo zaštitna sredstva. Koja zaštitna sredstva? Znači... Ne ljubite se, ne grlite. Pozdravili ste se sa mnom večeras kad slušate. Nemojte, molim vas, pružite mi ruku. Ne izlaze iz kancelarije. Da. A ne izlaze iz kancelarije? To je... dobro, dobro. Ne, ali na primjer, kada imamo pacijenta koga treba da vidimo, kolega infektolog i mi, onda koristimo opremu koja je zaštitna oprema u pravom smislu te reči. To su te epidemiološke maske koje su nešto značajnije, da kažem, zaštita nego ove. Ali da znate, i ove su dovoljne. Dakle, nije neophodno da sada svi nosimo maske. Nije to potrebno raditi ovog trenutka. Ali će se možda desiti tamo kasnu jesen ili zimu da to bude neophodno. I da to ne bude samo karakteristika Kineza i Japanaca. Što jesen i zimu? Doktor Kon, vi ste rekli da je ono što je specifično za nas da se ne širi tako brzo ovaj virus kod nas u Srbiji kao što se širi u svetu. Dobro, rekao sam na osnovu nekih prvih podataka. To je previše ozbiljna kvalifikacija. Ali u svakom slučaju ovo što pratimo ipak se ne dešava kod kontakata tako brzo prenošenje. A s druge strane imamo importovanje iz, prvenstveno iz Australije i iz drugih zemalja. A zašto iz Australije najviše? Zato što je to južna hemisfera. Tamo je sada zima, kao što je kod nas sada leto. To svi znaju. Vi sad hoćete da kažete da je, da virus ne voli leto. Pa virus ne voli visoku temperaturu. Bilo bi baš poželjno da sada imamo visoke temperature. Doduše, mi bi lekari imali malo posla više, odnosno naše kolege koje rade sa hroničnim bolesnicima, kardiovaskularnim, plućnim, malo više posla sa njima. Ali bi bilo dobro da temperatura bude što viša, 35, 40. Jer da kažem, ta temperatura ga deaktivira, čak i ubija, 40 stepeni ga ubija. Dobro. A u Australiji sad tu ima tumačenje. To znači da moramo da idemo na more, u tople krajeve, a vi nama preporučujete da ne putujemo. Je li tako piše tamo? Izbjegavati putovanje ali nama gde? Treba u stvari. Ali gde? Molim vas da kažemo do kraja. Pa ne putujemo u zemlje gde postoji lokalna transmisija. Znači Meksiko, SAD, zatim Australija, Argentina, Čile. Te zemlje ne treba putovati ako nije neophodno. Ali ako tamo neko obavlja neki posao. Zašto? Pa ja nisam svojim studentima zabranio da idu u Sjedinjene Američke Države. Ali sam im rekao, ponašajte se prema uputstvima zdravstvenih vlasti tamo gde boravite. Ali sve pregledate kad stignu na aerodrom? Jel pregledate sve? Ali normalno, to svi rade, pazite. Bez obzira da li mnogo uočljivo, da li sa primjenom sve tehnologije koja stoji tamo, ne znam, na nekim aerodromima, merenje temperaturi i tako dalje, umo da znamo, u jugoistočnoj Aziji, kod Kineza i Japanca je to mnogo rigoroznije. Zašto? Oni su se opekli na SARS-u, na drugim tipovima gripa. Znači, to je onda njih na telo primene mnogo više tehnologije nego što to mi u Evropi radimo. Evo, neću ništa da vas pitam. Oni su informisani i oni znaju bolje. Ajmo sada. Gospodine Todoroviću, za vas i gospodina Kona, slušajući vas, imam utisak, gospodin Kon je čak rekao da se radi o običnoj vrsti gripa, to jeste da nema nikakve opasnosti da svi mi bez veze pravimo neku paniku, to jeste da je jedina razlika sezonskog i ovog gripa u masovnosti. Evo sada ste vi čak pomenuli da Kinezi su se opekli i imaju neke mere koje mi ne preduzimamo. Pominjali ste i vakcine. Zašto se, na primjer, vakcine ne upotrebe da se vakcinišu ljudi koji su kritično područje, policajci, zdravstveno osoblje, oni koji rade na granici i slično? Dakle, nije reč o nečemu što je bezazleno. Ja sam student, ja se plašim. Stotine ljudi je već umrlo. Evo, na primjer, gospodin Miodrag Pavlović iz Instituta za infektivne bolesti čak kaže da tek posle stotinak lečenih ljudi, pacijenata, možemo da kažemo nešto više. A vi čak sad kažete eto, da je to običan virus i da nema razlike osim u masovnosti. Ako je masovnost, dakle, procenat smrtnosti je daleko veći. Pa. To nije običan virus. Ko je to rekao? To je virus koji je nastao resortiranjem. Znači, mešanjem svinjskog virusa, dakle, mešanjem svinjskog virusa, ptičje gripa i humanog. Pa što je onda svinjski, a ne ptičji? To se desilo slučajno u Meksiku. Zašto ga zovu svinjski, a ne ptičji, ako se izmešaju ptičji? Zato što je, ne, to je bio potreben izraz u prvom trenutku. Jer se on pojavio u krajima gde je velika proizvodnja uzgajanja svinja u Meksiku. Konkretno, nekom selu koje se zove La Gloria, sa prvim obolim tim malim Ernestom, koji je čak preležao to bez neke velike terapije. Dakle, tamo je počelo da se javi, zato je dato svinjski grip. Ali to ne znači da je on
u nekom smislu, da kažemo, poprimio mnogo strašne karakteristike. Kako mi da zovemo taj grip? Prvo smo ga zvali svinski, pa su rekli nije tačno, pa onda meksički. Meksički smo onda dobili naziv. Da, meksički, tako su upotrebili Amerikanci i Francuzi, a da bi kasnije svjetska zdravstvena rekla, pa da, novi H1N1. Izvinite. <Da. laughs> Ja bih se nadovezala na pitanje mog kolega. Ovo pitanje je zapravo upućeno doktoru Konu. Nedavno ste izjavili, kao što je on rekao, da je ovo u stvari običan grip i da bilo da ga zovemo meksički, odnosno svinjski, da je to sasvim običan grip i da više nećete pridavati značaja ukoliko čujete za još neki slučaj, zapravo ukoliko se pojavi. Međutim, podaci profesora Branislava Teodorovića govore da, na primjer, kod sezonskog običnog gripa smrtno se kreće od 0,01 do 0,6% u odnosu na ukupan broj obolelih, dok je kod novog soja virusa u prvom času zabeležena smrtnost iznosila 6%. Da, kako je moguće, gospodine Kone, da ste grip čija je smrtnost u prvom času iznosila 6% nazvali sasvim običnim gripom? Mene to interesuje. Vidite kako su sve primijetili šta ste rekli. Vrlo je dobro što imam ovako jedno pitanje. Prvo, treba vidjeti situaciju na početku, a onda videti je i kasnije kako će se odvijati. Ali znači, vi vidite kako, kraj tome? S jedne strane, ne. Mora da se zna šta se sada dešava, šta se ranije dešavalo i šta će tek da se desi. Ok, šta će da Zašto? Se desi? Zato što tu postoje određene zakonitosti. Postoji taj epidemijski proces, kako ga mi nazivamo. Otkrivanje meksičkog gripa konkretno je bila onako teška situacija za Meksiko. Oni su tada otkrili da imaju masovno obolevanje i masovnu smrtnost. Tada nisu uopšte znali kad je to počelo. Tek naknadnim istraživanjem se došlo do toga da je to u celu La Gloria. A zašto je kod njih bila tako velika smrtnost? Pa iz jednog verovatnog razloga, a to je da nisu prepoznali uopšte o čemu se radi, i da je tek kod masovnog, daleko većeg obolevanja nego što su oni zaista imali registrovano, došlo do teških slučajeva koji su se komplikovali i, nažalost, smrtno završili. To je bilo tada. I tada su podaci govorili o 6% letalitetu. Nije bilo za očekivati da će takav letalitet ostati kada se gleda na dužem periodu, da se paralelno sa tim u Sjedinjenim Američkim Državama dešavalo isto to obolenje, dakle potpuno isti virus sa potpuno drugim karakteristikama. Tamo je to bilo isključivo blago obolenje, tada, u tom trenutku. Kada vi pogledate sada, jer imamo period od aprila, znači od 23. aprila, do sada smo u julu mesecu. Koliko je registrovanih do danas? Da, sad se ta cifra već približava 100.000, a istovremeno imate situaciju da je u Evropi to vrlo blago obolenje. Zašto kažem blago? Zato što imate jedan slučaj u Španiji i tri smrtna slučaja u Velikoj Britaniji na preko 10.000 registrovanih. Odmah da vam kažem, sada je procena da je u Sjedinjenim Američkim Državama već inficirano i obolilo oko 1.000.000 ljudi, a istovremeno možemo razmišljati o tome koliki je taj broj u Evropi, ali on je neuporedivo veći od registrovanih slučajeva. Zbog toga, kada to sve sagledate i kada vidite koliko je smrtnih slučajeva koji su sasvim sigurno jedini smrtni slučaj, da se to sad gleda pod velikom lupom. Koliko? 4 slučaja u Evropi, sad se koncentrišemo na Evropu. Pa zašto se mi onda uopšte, zašto tolika onda panikovali sve tim? Postoji druga stvar koja je jako značajna, a to je masovnost. Ta masovnost izgleda se ne razume. Kada vi imate... Pa tako nam je svake zime kad imamo grip. Da, ali ovdje će biti mnogo masovnije. Pardon, kada govorite o masovnosti, poznato je da je virus španskog gripa H1N1 1918. da je izazvao više desetina miliona smrtnih slučajeva. Da li ste, 50 miliona. 50 miliona, da. U redu. Da li ste ikada jednog trenutka pomislili da bi ovaj grip mogao da izazove slične, ako ne i iste posljedice? To nije to uopšte. Isto vreme. Ne može. Tada, 1918. godine nisu postojali svi ovi sistemi koje imamo zaštite koje imamo sada. Pa svetska zdravstvena nije bila... A koje mi to imamo, na primjer, sisteme zaštite? Imamo lek
koji je proizvela kompanija Roche, koji je u apotekama, ima ga u apotekama, nema ga u apotekama, smemo li da ga koristimo, ne smemo da ga koristimo, imamo... moramo da ga platimo nešto preskupo, košta, kao, jeli, da ne kažem koliko, koliko? 3000, preko 3000. Ko će to da pije, kako ćemo da se lečimo? Pre toga svega i pre tog leka koji je Roche i neki drugi napravili, jer ima i drugih. Dobro, naso, ovo nije reklama, to da, je onako... Da, nije, apsolutno. To ćemo im nekako obračunati što izgovaramo. Ali po, pre toga postoji nešto drugo, znanje. Najvažnija stvar je šta se umeđu vremenu dešavalo u toliki godina. Šta znači znanje? Pa ljudi su proučavali, naučnici su proučavali grip, njegove karakteristike, uslove, temperature, vlažnost. Gde se on to zalepi, što bi rekli Jan Keriše? To je sluzo kože nosa. Gde? Kroz znači, nos? Pa da, to je, kažu neki... Da, sigurno. ...porediti nešto onoj posle četvorogodišnje krvavog rata. Iscrpljen sve totalno, molim vas. Da, naravno se ne može porediti, a vi ne možete vakcinu da napravite za ovaj grip ovako koji je i ne možemo porediti ovaj trenutak kad je svetska zdravstveno organizovana, kad je ona delovana na sve svoje članice da se pripreme. Doduše, mi smo se svi pripremali za mnogo opasniju bolest, moram reći otvoreno, za ptičiji grip, gde je daleko veća smrtnost, manja transmisija, manje ljudi oboljeva, ali je smrtnost čak negde bila u Vijetnamu, na primjer, i u Indoneziji do 60%. To je strahovito velika cifra od broja obolelih. Međutim, to pripremanje, to uigravanje zdravstvenog sistema, ljudi koji će prvi biti u prvom frontu, je značilo da ćemo biti spremni za ovakvu situaciju, tako ispalo. E, da smo imali evo, ne samo dokumente evo, i procedure. Pitali smo građane Srbije, istraživanje koje su evo, naši anketari radili, naše kolege. Pitali smo da li se plašite da se možete razboleti od novog gripa, ja sam moram kažem novi, ne smem da kažem meksički, ne smem da kažem svinski, čim nešto progovorim, ono me ispravljaju, znači H1N1. I evo kako su odgovorili građani Srbije. Plaši se 37%, 37,1, možda kaže 12, ali 50% rekao da se ne plaši ovog gripa. Šta to znači? Je li vam mnogo ovo 37,1? Ne, mnogo je 50. 50 je mnogo ovih koji se ne plaše. Da. Pa ni vi se ne plašite, niste ni vakcinisani, ni ništa, pa se plašite. Ja se 31 godinu vakcinišem protiv sezonskog gripa. Svake godine? Svake godine. A ima preko 50 godina? Ja 26. A šta znači to što ima preko 50 godina? Pa znači da je nekada. Da li preže onaj španski grip, da, je, ne, španski nije. Nije španski. Ko to preleži, ne možemo više ništa. Da, ali je... Ali je prvo možda azijski 57. odnosno 58. Kod nas je uvijek malo kasno. Ja nisam bio rođen tada. Ili 68. hongkoški. Pazite, azijski grip 57. odneo 5 miliona ljudskih života na svetu. A ovaj hongkoški odneo 2 miliona ljudi. To nisu male cifre isto. Ali vidite, kad poredimo mnogo manje, daleko ne uporedimo manje nego što je to bilo sa onima. Vi se vakcinišete svake godine? Apsolutno. Pa svi epidemiolozi moraju to da urede. Svi? Vi u ministarstvu morate svi? Naravno, mi spadamo u rizične grupe, inače po više osnovu. U čemu ste vi rizična grupa iz ministarstva zdravlja? Stvarno, izlazite iz kancelarije. Pa između ostalog, deo smo zdravstvenog sistema. To je 120.000 ljudi koji rade svakodnevno sa pacijentima. Ali bih dodao samo par stvari. Jel vidite gde ide to? A vi u apotekama? Pa kod vas dolaze... Meni je jako žao što vi niste pozvali nekog neurologa koji bi odgovorio na to šta on misli o vakcinaciji. Ali pošto ja to nisam, ne mogu da vam odgovorim, ali u apoteci je ovo vaše pitanje. Delimično, neko se vakciniše, neko ne. To je... A zašto neurolog? Zato što sam ja čitala i slušala neurologe, kolege, koji poprilično imaju zadršku kad je vakcina u pitanju, vakcinacija mladih ljudi. Eto, ne znam da li bi neko od epidemiologa to trebao. Logično da ste epidemiolozi svakako... Zašto? Pa zbog toga što ljudi manjeg obrazovanja sebi dozvoljavaju da daju izjave, ugrožavaju apsolutno. Pa nemojte vi sada, mi imamo pravo da to pitamo. Pitajte slobodno, izvinite, ali molim vas. Vi nas informišete. Ali molim vas, postoji evo, imamo neko i neuropsihijatra. Sa zadovoljstvom da odgovorim. Pitanje je vrlo značajno, ali mislim da treba imati u vidu nekoliko činjenica. Dakle, zbog čega mi govorimo danas o maskama, zbog čega danas govorimo o vakcinama i zbog čega govorimo o lekovima. Pre svega stoga što imamo pred sobom nešto što se zove izazov 21. veka. A šta je to? Što će postati sastavni deo naših života. Ne samo ovaj grip, nego i inače, znači zarazne bolesti, druge, izvesno je, infektolozi i epidemiolozi govore o tome, da se cela ta situacija, znači ukupan epidemiološki status menja, i da ćemo naravno imati tu niz novih izazova.
samo oni koji su, dakle, nemojte obrazovani. Nemojte nam izazova. Šta vam je to izazov? Izazov šta umiraćemo od takvih bolesti, imati, zaraznih? Naravno, potpuno je racionalno i verovatno na osnovu epidemioloških studija razmišljati o tome da ćemo imati nove sezone, novih gripova, nekih drugih bolesti. Mi danas ne govorimo o drugim zaraznim bolestima koje danas mnogo više, da kažem, života odnose. Koje ali su u odnosu to u Srbiji ovo, zarazne bolesti koje odnose više života? U Srbiji se najviše od raka umire i od kardiovaskularnih. Pa, pogrešno je razmišljati o tome zbog kao da je Srbija jedno ploveće ostrvo. Zbog promene klime? Zbog promene klime ovdje se polako stvaraju uslovi za neke druge zarazne bolesti koje nikad nisu bile ovdje. Ja? Što treba o tome i tekako razmišljati. Ovo što nam je bilo sad ovaj pljusak. To nije ovaj, možda tema. Ali o tome nešto neka, zanima nas. Zanima nas. To je jako značajno. Tu ste samo da nas plašite. Ali verujte, građani, evo... Ovo je najgore od svega što se 37% plaši. E, ali vidite, da li imaju poverenje u vas, pitali smo. Da li je Srbija pripremljena da se izbori s mogućim epidemijom novog gripa? Znači u vaše timove, koliko ih ima, nabrojali smo ih desetak, jel? Da, 45,8% kaže da je Srbija spremna. Možda 9,8, ne 27 skeptika ima. Je li vam se sviđa to? A ovo je loš podatak. Pa nije, vidite, ima 50%, ima poverenje. S obzirom da smo na početku. Da? I da još ništa niste uradili i da je, što bi se rekao? Da iskoristimo ovaj time out koji nam je virus dao, znači da ova 2-3 meseca pripremimo ceo sistem. Pazite, mi stalno govorimo o zdravstvenom sistemu. Treba ceo državni sistem da se spremi. Pa što vam je to ceo državni sistem? Pa evo u kom smislu. Kada bude u jeku pandemija, pa kad je i običan grip, to je važno. Jeste. Da li će nam funkcionalisati gradski saobraćaj ako nam 20% vozača ode na bolovanje? Da li će nam raditi trgovine koje nam treba da obezbede hranu, platni promet u bankama, apoteke? A što neće raditi? Zato što će svi biti bolesti gripa? Pa ne, ali pazite, pođemo od ovoga. Ako je procena, a jeste svetska procena... Jer vi se to šalite. Ne, nažalost. Da može da bude. Ne šalimo se. Evo ovako da vam kažem. Kad može to da bude? Kasna jesen i zimski period. Da. Ove zime, prve, ako ne, sledeće... Da, pa i kad ste pomenuli škole, treba znati kad zatvoriti školu. Ako. Jo, bit će vidjeti zatvaranja škola. Ajte pitanje, ajte, ne mogu da izdrže. Dobro večer svima. I pre nego što dođemo zapravo u tu fazu jeseni i zime, kada trebamo svi da preduzmemo te neke vanredne mere, kako vi kažete, mene zanima konkretno nešto. Pronašla sam informaciju o leku Tamiflu i Ministarstvo zdravlja je povuklo taj lek iz apoteka. Tako sam pronašla tu informaciju na internetu. E sad, povučeno je sa ciljem da se produži rok trajanja tom leku, koji inače ističe u avgustu. E to mi nije jasno. Kako evo, može biti... Dragana Nikolić je menadžer kompanije koja proizvodi taj lek. Svuda imate reklamu za tele. Kupuje li to iko? Pa trenutno ne, a pa evo... Pa je to 3000 dinara košta i ne znam koliko. Nije to razlog, a evo sad ću ukratko da probam da pojasnim odgovor na ovo pitanje. Dakle, ministarstvo nije ništa povlačilo, nego prosto ono što je bilo u apotekama, to su bile zalihe koje su bile namijenjene sezonskom gripu, jer Tamiflu, odnosno Oseltamivir... Od koje godine vi to proizvodite taj lek? 95. ali i od kada je na našem 2003. tržištu? 2003. Jeste. I ko to pije? To kad je običan grip jeste. Se uzima? Na preporuku lekara, znači kada lekar preporuči da se za lečenje sezonskog gripa uzme Oseltamivir. Znači na recept, jeste. Ali morate da ga platite. Jeste. Nije na pozitivnoj listi lekova. Ne. Što nije na pozitivnoj listi ako je ovako opasan taj grip? Gospodine Simonović. Pa vrlo jednostavno. Dakle, uvezano za ovaj lek treba imati u vidu sledeće. To je onih 1% prvo koje imamo kao zalihe, to je 75.000 jedinica. A šta ako se neko za teško razboli, mora da kupi, a ne znam, ne može pa da kupi, mora da pije čaj. Procedura podrazumeva da se pre svega ustanovi da je to stanje zaista takvo. I ovo što sam malo pre pokušao da kažem, dakle, postoji nešto što se zove procedura ustanovljavanja da je neko oboleo ili ne, a u stručnom epidemiološkom uputstvu piše kako će... A za koliko se umire, doktore? Koliko brzo se umire kad se umire od tog gripa? Pa, vi ste rekli, onaj sa teškim... Hoće brže uvijenje. Nego što se ustanovi ili posle? Ne, molim vas. U najmanju ruku... Napreduje dosta brzo u odnosu na sezonski grip. Pa? Ovo prve slučaje koje smo imali u Srbiji. Mi smo njih mogli da posmatramo. I uvaženi profesor Pavlović, koji je najkompetentniji infektolog, naš najpoznatiji infektolog, je upravo imao pred sobom tog prvog momka koji je došao iz Argentine. Dakle, vrlo brzo se razvio najteži sindrom zapaljenje pluća. Da? Znači, ono što se može pojaviti kod običnog gripa, dobro. Ali da kažem tako, vrlo retko. Da? Ali kod ovoga oblika
se pojavio vrlo brzo. Izvinite, devojka iz Prištine je umrla. Devojka iz Prištine je umrla. Od čega je umrla ta devojka iz Prištine? Nije bio u pitanju ovaj grip. To smo uradili na svojoj teritoriji Srbije kako treba. A koji je bio? To je urađeno upravo kod kolege Dakića. Grip nije bio. Nije potvrđeno da je grip. To vam mogu odgovoriti jedino... Ali nešto što liči na grip? Pa nešto što liči na neku virusnu infekciju. Ali se nije moglo utvrditi šta. Ona je obolela od toga još u Švajcarskoj. Ali je za nas bilo bitno da ustanovimo toga trenutka da ona nije putovala kroz Srbiju, nego da je avionom došla iz Ciriha pravo u Prištinu. Dobro, ajte. Znači, čuli smo da postoje dve vrste leka. Čekajte, samo moment, niste odgovorili do kraja. Znači, taj lek je u prodaji i rok trajanja mu je bio do kad? Do avgusta 8. meseca 2009. Do avgusta. I sad je produžen za koliko rok? Ne, onda je uvežena nova količina, ali tako? Ne nova, nego ta. Za dvije godine je produžen rok. Dakle, Evropska agencija za lekove je u maju mesecu, upravo pre svega zbog pandemije, i nakon studija o stabilnosti leka, dakle ukoliko se lek čuva na temperaturi do 25 stepeni, on je stabilan i efikasan i do 7 godina. Tako da automatski je izdato novo uputstvo, dakle da je rok trajanja oseltamivira 7 godina. A što je to njima trebalo da odmah takav lek na 7 godina nestave? U principu, generalno u farmaciji se pravi... Žao vam da bacite, šta? Generalno se pravi na 5 godina, ali pre Evrope to je uradila već i Amerika, i Japan, i Australija, i Kanada. Možemo li mi biti sigurni u to? Da, apsolutno. Da, ja? Postoji jedno mesto gde se utvrđuje nešto što se zove postupanje i u toku epidemija. To je Svetska zdravstvena organizacija. Mi smo deo tog sistema kao što smo i deo Evrope i sveta. Što nije na pozitivnoj listi? Ne može ni biti na pozitivnoj listi iz prostog razloga što su to znači zalihe lekova koji se koriste u ovom slučaju za količine koje imamo. Dakle, 75 plus 75 hiljada do kraja jula. Kad neko dođe u bolnicu sa tim na infektivnu kliniku i dobije taj lek, mora li da ga plati? I na infektivnoj klinici će biti ustanovljeno da li je oboleo te bolesti. Dobro, ako je oboleo... I naravno da neće da plati ništa, iz prostog razloga što su to količine koje je obezbedila država. Ako oboli, a kod kuće je... A država mora da... Onda neće imati taj lek. Molim vas, po zakonu o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. Neće imati taj lek. Znači, svi treba da idemo u institut za infektivne bolesti. Upravo to ne treba da se desi. I to je jako važno reći. Čekajte, ne treba se desiti. Vi sada nama govorite kako će na jesen i u zimu biti čudo. Tako je. Biće, ali će biti, kao što sam rekao, grip. Biće grip. Je li ovaj grip? Neće se znati da li je ovaj ili sezonski ili običan. Biće grip. Tako lepo. Tako će biti. Čekajte, mi znamo da će biti neki grip. Svake godine imamo grip. To je jako važno da se razume. Jer u masovnom obolevanju nijedan sistem na svetu ne može da dijagnostikuje svaki da li je novi grip ili ne. Tada se radi uzorkovanje. To je ono što smo govorili o 150 lekara, samo da bi znali o čemu se radi. Znači, ne uzima se bris radi dijagnostike, radi dijagnoze, nego se ispituje to samo zato da bi znali da li je novi grip prisutan ili se tu nalaze više virusa gripa. Čekajte, šta će biti na jesen? Više virusa, gripa, ti mutirani virusi ili običan onaj naš? To ne znamo. To ćemo morati da pratimo kroz taj uzorak. Ali nećemo sigurno ovako raditi kao što sada radimo. Što, sada ste temeljni, a onda posle nećete? Ne, ne, ne. Sada je to legitimno i ima smisla. Zato što otkrivamo svaki slučaj i učimo... A što vi otkrivate svaki slučaj ako posle nema smisla kad 100.000 ljudi oboli? Zato što počne da se prenosi virus u samoj zemlji. Pa šta ćete onda? Onda ne može više to da se radi. Pa šta ćete onda da radite? Onda nećemo više to raditi. Onda je običan grip. Koja? I počinje terapija, ona uobičajena koja se daje kod gripa. A ako je teško obolenje i ako se radi o situaciji koja ugrožava život, onda će sve naše bolnice imati tog leka besplatno da daju onima kojima je neophodno. Ajde, ko će pre? Hoćete vi? Ajde, vi. Znači, kada govorimo o tim lekovima, čuli smo da postoje dve vrste na našem tržištu koji se daju obolima u zavisnosti od kliničke slike i stadijuma bolesti. Mene interesuje da li postoji neki podatak o obolelima, znači o pacijentima koji su završili sa smrtnim ishodom, da li su im davani ti lekovi ili su umirali samo oni kojima taj lek nije bio dostupan? Postoje različiti podaci, ja mislim da će to može profesor. Moramo da razlikujemo dve situacije. Malo pre smo pričali zašto je u Meksiku bilo toliko. Pazite, to je bio početak pandemije.
Oni su tek naknadno utvrdili da je sve počelo možda novembra meseca sa svinjskim gripom kod svinja. Pa se onda tu izmešalo sa sezonskim gripom koji su oni imali u humanoj populaciji. Dakle, ali molim vas, moramo da računamo i na ovo, da Meksiko ima slabu zdravstvenu službu, dosta neorganizovanu, da njegovi građani najvećim delom nisu osigurani, da su odlazili u bolnicu ili kod lekara ili vodili svoje dete tamo kad je stvarno već zapalo u tešku situaciju. Je li umra neko pio te lekove? U bolnici, da. Da. Desilo se. Zato što su kasno došli. A ne zato što nije primenjeno na vreme. Izvolite. I još nešto moram da kažem. Ja se izvinjam, moram da kažem i ovo. Svi naši slučajevi su pokazali izvanredno dobar odgovor na primenu te terapije. Posle prvoga dana, drugoga dana, pad temperature, bolje stanje. Posle tog leka? Tako je. Da. Pa šta sad? Znači, da li je, pa možemo mi sad uzmemo, svi znači popijemo taj lek unapred? Pa zašto to hoću da kažem? Ne možemo. Zato što je važno da se on ne može. Ne može unapred. Jer ćemo onda upropastiti jedan izvanredan lek. Tako je. Doći će do rezistencije i to je nešto što je jako važno. Znači, ne smete piti taj lek nikako dok teško ne obolite. Jedna preporuka, molim. Može tako da zvuči. Da, ono kad baš ono vas boli, užasno, povuća. Ne treba ni tada, nego treba da konsultujete lekara, da kažete, evo imam taj lek. Ništa vi prodati nećete tog leka. Bez konsultacije lekara se ne preporučuje. Dobro. Pogledamo reklame pa onda. Ustani. Hajde, hajde, ustani. Gdje ti maramica? Ja. Jel ovo maramica? Da. A, kako sam vidjela. A, vidite. A da, nemamo gdje da bacimo. E, vidite, ona je koristila. Tačno. Ali evo, kad smo pitali građane Srbije, da li će oni sada zbog ovog novog gripa pojačati ličnu higijenu? Možete sad to, jel? Evo kako je odgovorila. Aha. Da li ćete zbog novog gripa pojačati ličnu higijenu? Da, je reklo 40,8%. 54,7% održava tu higijenu normalno, a 40,8% rekao da će pojačati specijalno. Znači, mi pre ulaska u studiju i posle peremo ruke za svaki slučaj. Gospodin Cidorović? Pa dobar je ovo rezultat pod uslovom da ovi koji su odgovorili sa ne, inače primenjuju ličnu higijenu. Pa da, pa naravno. A da li je virus ovog gripa zaista opasan? Onoliko koliko upozorava Svetska zdravstvena organizacija gospodin Kohn, ili mislite da je to preuveličano? Ja? Evo šta su građani odgovorili. Koliko oni misle da je u tome priče? 53,9% građana misli da je preuveličano. Opasan je 31,2%. Pa dosta je prestrašeno. Ja nemam ništa protiv da se niko ne plaši i da misli da je preuveličano. Ja mislim, to bukvalno mislim da je bitno da ljudi koji su odgovorni za ovo, za ovu pripremu, da o tome intenzivno razmišljaju i da počnu da rade. Dobro. A što se tiče građana, ne treba da se plaši. To je suština. Ne treba se plašiti. Ajmo, da. Studenti. I ako misle da je preuveličano, nemam ništa protiv. Nažalost, nije preuveličano. Ali nemam ništa protiv da tako misli. Dobro, nije preuveličano i imat ćemo taj grip. Niko neće umreti u Srbiji. Ne mogu to da tvrdim. Ma neće. Ali će biti masovno obolevanje. Molim vas, neko da se obaveže ovdje večeras. Ono što smo se mi obavezali kao posebna radna grupa je da napravimo jedan mogući sistem funkcionisanja u kome će biti što manje smrtnosti. To mogu da... Ajmo. Gospodine Kohn, evo ja se plašim. Noćas sam četovao sa poznanikom koji radi u Grčkoj kao virusolog, inače je čovjek odavde koji tvrdi da je uzročnik ovog novog gripa manji od virusa, da je jako opasan, da je to mutant bakterija, da je raspršuju klima uređaja i da se to ovdje krije. Interesuje, imate primarne, sekundarne, tercijarne timove. Šta oni u Srbiji rade da nas zaštite zato što vakcine, 3 miliona vakcina koje smo poručili, koliko sam ja našao, neće tići do novembra, to će već proći septembar, a mi da pravimo, ne možemo, bar verovatno gospodin Dakić zna, bar do 2010-11. Šta će biti sa nama? Da li to znači da mi taj veliki talas zaraženih ne možemo da izbjegnemo? Ne možemo da izbjegnemo i da li smo mi već sad 100% da kažem zaraženi? Ovo su tabloidne istine o kojima ne treba uopšte razgovarati. Izvinite, nije tačno. To su tabloidne istine koje mi slušamo i čitamo i zato ste vi tu da nam kažete šta je istina. Molim vas. Samo malo, tu je bilo puno nekih netačnih stvari. Prvo, to nije bakterija, to je virus. Zato ste tu da nam to objasnite. Da, upravo o tome i pričam. Nema nikakve veze klima uređaji sa virusom gripa. To isto moram da kažem. Za razliku, nema veze? Nema nikakve veze. Možemo eventualno da raspravljamo
sada i da teoretišemo da li diže aerosol pa zbog toga... Mi stalno mislimo da ti klima uređe i svega da ovo je kaplična infekcija. To je važno shvatiti. Ovo je kaplična infekcija koja se prenosi prvenstveno kapljicama, sitnim kapljicama koje kada govorimo, kad kijamo, kad kašljamo, izbacujemo iz nas. I zato su te mere i tako predviđene i zaštitne su, zaista su zaštitne. Dobro. Ne možemo nikad da garantujemo da potpuno zaštićuje. Jer kapljice mogu da idu i do 40 i do 100 metara da putuju. Ali kad je njihov broj, kad kinete... Samo kad kinemo, ja? Ali je njihov broj znatno manji čim ste vi udaljeni. I isto koliko tako, ono rastojanje treba da držimo? Pa preko metar. Prvi put sam stela da budem što dalje od vas. Da, dobro. Preko metar je već, ali to nije sigurna distanca. Otprilike metar i po dva se pominje. Kao nije, neko, tačno, neko... oni su rekli metar, a vi ste, doktore Kon, izmislili dva za svaki slučaj. Pa što ste kažem, to, s obzirom na tradiciju u Srbiji, grljenje, ljubljenje i to, ja? Metar rastojanja je ovaj, kaže se, ulazi se praktično u neku intimnu sferu svakog pojedinca kad se prilazi na više, na bliže od metar. Mislim da to nije čak ni u redu. Ako je neko bolestan, ima respiratorne tegobe, pa nije u redu da bude na bliže od 1 metar. On treba o tome da razmišlja. A ne košta nas ništa da ako imamo... Pa kako će autobus u gradskom saobraćajnom preduzeću gde... Znate kako, ima jedna interesantna stvar. Gde jedni drugima o glavi... Kad bi se naučili mi da se ne ulazi u autobus ukoliko se ima respiratorna tegoba, ne bi bio autobus problem. Pa kako kad moramo na posao? To je jedna stvar. Izvinite, poslodavac vam to ne uzima. Tačno, ali postoji mogućnost. Uđete, pokrijete nos maramicom, držite i nosi usta. Postoji mogućnost. Kod nas je to, nije kultura da se nose maske. Ali ako imate respiratornu infekciju, onda vi kad stavite masku, ne da sebe štitite, nego da štitite druge, jesmo razumeli, onda to i tekako ima svog smisla. Jesmo. Još bolja stvar bi bila da se ne vozimo gradskim saobraćajem. Na primjer, kada imate prehladu, pa ne mora da bude grip, nego bilo kakvu infekciju, pa nemojte ići na posao tako. Nemojte ugrožavati ostale. Tako da ne, a to treba da bude pravilo ponašanja. Ili da ne vodite svoje dete u vrtić ako ono ima respiratornu infekciju. Ako se ponašamo odgovorno, onda ćemo smanjiti, nećemo potpuno onemogućiti, ali ćemo smanjiti rizike. To treba da bude pravilo ponašanja, da to usvojimo kao kulturu. Poslodavcima bih savjetovao, pogotovo sada pred ovu jesenju i zimsku sezonu, pogotovo ako imaju više ljudi zaposleni, da ne insistiraju da dolaze bolesni na posao. Ni u kom slučaju. Znači, bit će njima u interesu. Manje će se širiti i manje će u jednom trenutku biti odsutni. Ajmo dalje. Ja bih se, gospodine Kon, nadovezala na vašu pređašnju priču. Znamo da su simptomi koji izaziva ovaj virus H1N1 veoma slični, u stvari, simptomima koji izaziva običan grip, ako tako mogu da nazovem, a ipak se svakodnevno u javnosti broje oboleli. Zanima me, da li je ovo čist potez, marketinški potez trenutne vlasti, kako bi dokazali i pokazali da mogu se izbore sa ovom pandemijom, jer bilo je gorih vremena, recimo 99. i 2000. Bila su gore vremena, nije proglašena ni epidemija, kamoli pandemija. Ili je to realno stanje? Molim se, ja moram da intervenišem. Intervenišite. Institut Torlak svake godine ispituje kako se grip kreće u ovoj zemlji. Ali vi niste bili 99. direktor? To nema veze. Institut Torlak je radio. Aha, to znate. Institut Torlak dijagnostiku radi puno godina. Ja sam u Institutu Torlak 31 godinu. Dobro. I prema tome znam dobro šta se tamo radi. Nećete da prećutite. I svake godine se obrađuju brisevi i svake godine se objavljuju rezultati. Prema tome, ovo nije nikakva posebna situacija. Zato što nekada nećete da nam kažete da nas ne plašite, a nekada hoćete da nam kažete namjerno da nas uplašite. Ne, molim vas, objavljuju se. Istiniti podaci idu u javnost. Mi želimo vama da verujemo, zato smo vas i doveli vašim autoritetom. Hvala lepo. Sad uplašila, nema šanse da vam ne verujem. Hajmo dalje. Ovako, kao što ste primetili, prilično nas je zaintrigirala ova tema, te smo došli puni glasina, ali isto tako među njima možda ima i istine. Tako da mene interesuje, ovaj grip je u javnosti izazvao prilično veliku paniku, ali i sumnju da iza cele priče stoji
stoje interesi farmaceutskih kompanija da utroše antivirusne lekove proizvedene prvenstveno da se upotrebe u epidemiji SARS-a ili ptičijeg gripa, H5N1. Što nam možete reći o tome? Da, da. Vi evo, kao nadležni. Gledajte kompanije koje to proizvode. A vidite kako ste simpatični, vas su poslali zato što imate taj osmeh, pa vam ne možemo ništa, jel? Biće da nije zato, ali ovaj, ne, to je lek koji zaista postoji na tržištu Srbije od 2003. godine i namenjen je za lečenje sezonskog gripa. Sad kad se desi ovaj novi virus... A to za svaki grip može taj lek? Pa evo sad ću da vam kažem, tu su i lekari pa će i oni pojasniti, ali konkretno sad za ovaj novi virus gripa, znači Svetska zdravstvena organizacija i Američki i Evropski centar za kontrolu bolesti su napravili analizu i videli da je taj virus osetljiv na oseltamivir i na još jedan lek koji proizvodi kuća Glaxo. Dakle, sve je evidentirano i bazirano na dokazima, tako da iz ovoga se ne krije farmaceutska kuća, nego prosto dobro je da imamo lek. To je... Ali kada... Ministar bi stvarno hteo da kažem. Potpuno je normalno da neko, kada jako puno mora da radi, kao što je u ovoj situaciji, kada mora da se jako puno radi da na proizvodnji i vakcina i... Još nemamo vakcinu za ovaj grip. Imaćemo. Kada nema svet. Bitno je shvatiti da kada jako puno radite, onda mora i da se zaradi. Ja to ružno zvuči. Šta znači da se zaradi? Da se mora ove da se mora da kuće. Se ne da farmaceutski ne profitira, nego zaradi. Jer istovremeno vi pre nego što dođete do tog leka jako puno morate da uložite. Bez farmaceutskih kuća mi ne bi imali taj lek. Bez proizvođača vakcina ne bi imali vakcinu. Ako ne uzmemo i da kažem prihvatimo taj lek, neće ga biti. To treba isto shvatiti. To je ekonomska logika. Ne može neko da proizvodi nešto da se taj lek ili vakcina ne troši, naprosto nestaće. Nestaće nešto što je jako dobro da postoji. Ja pitam recimo proizvođači ovih aparata za gašenje prozora. Da li je neko ikad razmišljao da li je to dobro da se to proizvodi ili ne? To što nam stoje po hodnicima, ali to? Da. Da li je to dobro? Da li je to bacanje para? Da li je dobro kad se stave čamci za spasavanje na svaki brod? Da li je to bacanje para? Bio bi brod mnogo jeftiniji bez tih čamaca. Na to je moramo malo da razmišljamo da postoji nekad i neko ulaganje koje je u smislu čuvanja zdravlja, koje možda nekad liči na profit, ali sigurno je da ima i profit. Ali je najvažnije da to ne sasečemo u korenu i da o tome... Gospodine Tijodorović, mi kad se lečimo od gripa, mi odemo u apoteku i pitamo apotekara šta da uzmemo, imamo grip. Jel tako imate mnogo slučajeva? I šta onda vi, jel imate neku preporuku šta ćete da kažete ili ono standardno imamo, date nam? Imamo, ali znate, treba da se shvati da se grip više ne leči samo limunom i čajem. Naravno, u teškim situacijama kad nije samo respiratorni rinovirus, mora se posetiti lekar. Evo sad je rečeno da je praktično iz apoteka lek povučen i samo je u stacionarnim ustanovama. Imate li u apotekama ove lekove? Ne, mi nemamo sada. Ja ne mislim da je to dobro. Nije tačno da je lek povučen iz apoteka, molim vas. On nije ni isporučen apotekama, a možda su ga neki nabavili nekim drugim putem. Da, jeste. Molim vas, samo zbog toga što smo želeli da poštujemo onu preporuku Svetske zdravstvene organizacije i oni koji su imali sudar sa pandemijom pre nas, i Meksiko, i Sjedinjene Američke Države, i Kanada. Oni su prvi zabeležili rezistenciju. Znači, mi smo trebali da poslušamo tuđe iskustvo, pa bolje da učimo na tuđem iskustvu. Znači, ali hajde da vidimo sad jednu drugu situaciju. Nema ga u apotekama. I ako je verovati vama i stručnjacima, ja vam verujem, krajem meseca, čak su i Britanci rekli da očekuju krajem meseca da bude 100.000 obolelih dnevno. Hajde da kod nas to bude 10 puta manje. Da li Torlak ima kapacitete da ispita da li je to taj virus? Znači imate situaciju, odlično, ali imate situaciju da pacijent ima simptome. Odlazi kod svog lekara, lekar posumlja, pošalje ga na Torlak, Torlak uradi analize, potvrdi se virus. Može da ga šalje u infektivnu. Jeste, odlazi na infektivnu kliniku i dobija
Zar nije preporuka Tamiflu da se uzme u roku od 48 sati? To jeste kontradiktorna situacija. Znate, to je malo kontradiktorno jeste, i vrlo je teško. I to dobro znamo da je kontradiktorno. Pa šta, samo da vam kažem da u Evropi, bez obzira, ne možemo se uvijek kriti iza Evropske zajednice, da u Evropi, ljudi u svim apotekama, molim vas, u Evropi, bez obzira što lek sigurno postoji u stacionarnim ustanovama, lek postoji i u apotekama, gdje vi na preporuku lekara koji ja je prepoznao taj sistem, prepoznao taj eventualni virus, će napisati. Znači, to je problem. Samo da razjasnimo i pre toga to da nije u pitanju zarada. Apotekari zarađuju 12%. To je smešno. Mnogo više zarađuju na kozmetici i na, mnogo će više zaraditi na kozmetičkim preparatima. Jeste. Ali je pitanje pacijenta i njegovog vremena procenjivanja bolesti. Da li je to, to je za mene kontradiktorno. Šta ćemo raditi u septembru kad imate masovno obolenje? Ja se ne slažem s ovim. Pa ili ima? Nema kontradikcije. Moram da kažem ovo. Ili ima ili nema? Gospodin ko reče da ima, vid nema. Lek se koristi samo isključivo za srednje i teške oblike kliničke slike. Znači, nije on potreban da se koristi za svaku situaciju. Malo pre sam rekao, ogroman procenat, preko 69%. Izlečio se bez leka? Izlečio bez tog leka. Čime? Čajevima, limunom? Normalno, pa podizanjem imuniteta na opšti način. Kako se to radi sa dobrom, pravilnom ishranom, sa pravilnim stilom života, sa kretanjem na čistom vazduhu, sa otvaranjem i provetravanjem prostorije, sa smanjivanjem gustine smeštaja i tako dalje. Ima mnogo stvari koje na to utiču. Samo još nešto da dodam. Lek se zaista koristio u sezonskom gripu. I postoje zemlje koje su ga koristile u milionskim dozama, kao što je, na primjer, Japan. Kod nas je, i oni imaju dobro iskustvo vezano za to, i daje se u prvih 48 sati, tada je lek najefikasniji. Postoji jedna stvar koju treba da se shvati. U situaciji u kojoj se zemlja sada nalazi, znači pred velikim talasom, najsigurniji način da se to pravilno koristi je da nema, znači, nepravilno korišćenje leka, je da taj lek bude kontrolisano davan u težim slučajima. Ja nemam ništa protiv, govorim sad u moje lično ime, da lek bude dostupan i u apotekama. Ali insistiram na tome da to mora lekar da kontroliš. Da, mora lekar da nađe. Znači, ali ako je teži slučaj, znači taj teži slučaj leži kod kuće ja nemam, i mora u apoteku da plati taj lek. A ovo se država obezbedila da ima što manje smrtnih slučajeva. Znači, ovih 3%, 1 pa sada još 2, je da nemamo smrtnih slučajeva, to je da imamo što manje. To je suština. Prema tome ja nemam ništa protiv da leka bude... Neka panika i rad. Znači, trenutno mi svi postupamo, i ministarstvo, i radna grupa, pa i farmaceutske kuće, pošto smo nekako ovde sad zajedno na istom zadatku. Znači, postoji princip koji je, da kažem, izdat. Prvo je, znači, da se snabde Svetska zdravstvena organizacija, i to Roche globalno i radi, a zatim da se prvo snabdeju sva ministarstva zdravlja, lokalno. I to je razlog zašto, znači, morala se napravi lista prioriteta, da ne bi ispalo da ima neka zemlja koja nije uspela to da postigne, a onda ide se u popunjavanje apoteka. Ajde. Pitanje za doktora Kona. S obzirom da ste rekli da moguće da u Danskoj registrovan bio prvi slučaj da Tamiflu, da pacijent nije reagovao na Tamiflu, da nije mogao da ga izleči, jel tako? Ne, nego je nađena tačno ta mutacija virusa koja je obezbedila rezistenciju. Dobro, eto vi to bolje znate. Mene znači samo zanima, ukoliko Tamiflu ne deluje, šta se radi nakon toga, koji su dalje procedure? Ali ima i drugih lekova. Kako su ovo drugi lekovi? Jeste, postoje dva leka. Kako? Relenca ili Zanamivir. Zanamivir, da. To su sa lekovi koji su dostupni na našem tržištu. Drugog proizvođača, i mi smo namerno nabavili dovoljnu količinu da možemo da reagujemo u toj situaciji. Niste samo od monopolista uzeli ovih iz ove kompanije. Pa možda su i ovi drugi monopolisti. Pa svi su monopolisti kad su farmaceuti pitanje. Pošto ima još jedno pitanje. Izvinite, ja sam sad ovo rekla, nisu svi, neki jesu. Ima drugo pitanje, da takvi virusi se vrlo često veštački proizvode u nekim laboratorijama, da se veštačkim putem i ubacuju među stanovništvo. Je li to moguće? Da li je ovakav virus tog tipa i da li uopšte ima takvih primjera? Pa mi živimo u jednom svetu koje je globalno selo.
šta će se desiti? Zašto znamo postoji bioterorizam? Pazite. Da li će neko u svojoj glavi između genija i ludaka je tanka crvena linija da napravi tako nešto? Moguće. Postoje laboratorije koje mogu napraviti. Pa možemo čak i mi da napravimo jedno Escherichia coli, jedne bezazlene bakterije na prvi pogled, svašta. Maždaju sa šest glava. Može. Međutim, virusi. A da li se nekada naišli na to da se to radi? Ali u ovom slučaju se ne radi o tome. Ovdje je bio prirodni proces. Ovdje prirodno. Tako je. I koji je bio uočen na vreme kod ptičje gripa i onda sada kod svinjskog. A znate neke primere kad se to radi? Pa radilo se. Evo, poznato je već 33. godine u Manđurijskom ratu su koristili u Japanci biološka sredstva. Koristili su, tako kažem, bakterije i viruse za ratovanje. Još? Bilo je, pa imamo u novije vreme onu situaciju u Americi, ali kad? U bivšem Sovjetskom savezu sa antraksom. Antraks, dalje. Desi se nekad da oni ko to prave, da im se to izmakne. Da li se to izmakne ili to svesno ode negde? Pa to, nekad i svesno. Ovde moramo da napravimo zaista jednu razliku. Prvo, ovo o čemu profesor Tijodorović govori kao o bioterorizmu je jedna potpuno drugačija situacija. Ja bih se vratio na ono što nam je mnogo značajnije, a to je da ne postoje nikakva saznanja i u najmanju ruku je nivo naučne fantastike da se ovde u slučaju virusa iz grupe A, H1N1, o kome sada pričamo, i virusa iz uopšte gripa radi o bilo kakvom bioterorizmu. Radi se, dakle, o širokim epidemijskim razmerama, između ostalog i novog možda gripa. Možda ste vi u pravu. Ali, znači, ne u pravu, nego znate, možda postoji... Možda ste vi u pravu, ali vi onda ne poznajete građane Srbije. Jer na pitanje, da li verujete da je virus novog gripa veštački napravljen, evo kako su građani u našem istraživanju odgovorili. Da, kaže 42%. Veštački napravljen i to su nam ubacili, naravno, neki neprijatelji. Možda, kaže 21%. Možda. 18% kaže da nije. Da. Ovo možda, kad dodamo skoro 50%, anketiran misli da je to veštačkim putem napravljeno. Kad se bude pojavila ova bolest i kad budemo prestali da se plašimo nje, da? Što je jako važno, što pre se prestanemo da se plašimo i tih 37% je meni najznačajnije da prestane da se plaši, onda će biti potpuno jasno ovo nije nikakav eksperiment, niti je to laboratorija, jer ćemo prepoznati tu bolest i znati da je to... prirodni proces. Dobro, prirodna laboratorija su svinje, ptice, tako je, ljudi. To su prirodne laboratorije. Ali kako, gospodine Kon, da se ne plašimo kada ste, ne znam, za jedan medij, ne mogu sad tačno da se setim, mislim sam pronašla na internetu informaciju, vašu izjavu, da ste rekli da u jednom momentu će doći do toga da zdravstvo neće moći samo da se bori protiv ovog virusa i da će biti angažovani svi segmenti društva. A vi nam sad govorite da se ne plašimo. Pa... Tako je. Ali odmah samo... Zato što gospodin Kon ima nameru nekada malo zastraši, a onda dođe da kočnicu, večeras je kočnica. Ali nije suština u tome. Suština je u tome što različite informacije morate tok i dinamiku toga. Ne, mi se moramo svi da pratimo šta vi govorite iz dana u dan. Ne, nego stvari u tome što u različito vreme idu drugačije poruke. Ja to kad sam govorio tada... Tada je bilo u aprilu. Jer je moralo već tada da počne... Od aprila ste počeli da nas plašite i sad se čudite što je samo 37% uplašeni. Ne, nego sada je potpuno obrnuto. Sada je već sistem shvatio da će imati vrlo konkretne zadatke. U aprilu to još niko nije razumeo. Prema tome, vi kada probudite nekoga i kažete mu... To je bio neki nedeljnik i to isto je važno gde sam to izjavio. Normalno nije to... Molim? Pres, dnevne novine, pres. Ali ima jedna druga stvar. Koja? Institut Torlak je u poslednjoj nedelji aprila počeo 24-časovni rad na dijagnostici. Znači, zdravstvo je najpre odreagovalo, pa su se drugi segmenti uključivali jer je to bilo potrebno. Da, ove radne grupe, one nisu zdravstvene. I to je molim vas, to su te radne grupe. Mora da postoji neko ko organizuje sve to. A ovo za veštački pravljene viruse? Pa da vam kažem, to su priče za malu decu. Vi ne možete da napravite ništa slično. To bi mnogo više dr. Simonović mogao da govori i da kaže zato što je po specijalnosti neuropsihijatar. Znači to, dobro, u redu, prihvatamo. Ali onda ovdje kažu da je ovdje u ovom slučaju ono čime se mi hranimo, načinom naše ishrane, pre svega kad je u pitanju ishrana životinskog porekla, znači te namirnice, da ne spominjemo samo slučajeve ludih krava, način na koji se uzgaja ta stoka, meso koje mi jedemo i ostalo, da je to krajnje sporno i da je to izvor različitih vrsta kako virusa, tako i zaraze. Ne jedemo živo meso, koliko znam. Bez obzira.
termički obrađeno. Pa šta je to sa ludim kravama? Nismo ni lude krave žive jeli. To je nešto drugo. Čestica otporna na izuzetno visoke temperature. Pa što, zar je moguće da nema takvih čestica u životinjama s obzirom na to kako ih uzgajaju, ne gde virus, ih drže i tako dalje? Ne, virus gripa ne postoji. U redu, ne postoji virus gripa, ali može nešto drugo. Jel ima istina kada je ishrana u pitanju da je to sporno kad su namici životinskog porekla? Ne, upravo ste da treba ishrani posvetiti mnogo veću pažnju. Na jednom skupu koji je u Pasteurovom institutu u Parizu organizovan novembra prošle godine, mi smo čuli koliko mnogo ima u, na primjer, centralnoj Africi virusa kojima ne znamo ništa, koji će tek da, prešavši na urođeničko stanovništvo, može da se nađu i na drugim delovima sveta. Ali pazite, to je ono što je malo prerečeno. Moramo se pomiriti s tim da ćemo imati stanovih događaja. Da će biti novo. To što ranije nije beleženo, to ne znači da ga nije bilo. A kako? Jeste posjetili nekoga koji je oboleo od tog gripa, a bio u ozbiljnom stanju? Pa ja jesam. Kako izgleda to? Pa dobro, to je bila visoka temperatura, visoka temperatura sa otežanim disanjem, sa bezmalo približno jednom respiratornom distresu, jednom zastoju, ali srećom, posle prve terapije, već posle 48 sati, taj momak je bio odličan. Reklame da pogledamo. Imamo minut. Završavamo. Pitanje. Da li je preporučljivo uzimati neke antibiotike vezane za ovaj grip, mislim? Koje antibiotike je preporučljivo uzimati? Mi smo u svim planovima predvideli da se obezbedi dovoljna količina antibiotika i to je obezbeđeno zbog toga što postoje takozvane sekundarne infekcije. To znači da će grip oboriti, nažalost, kod onoga koji oboli, imunitet, tvorit će brešu bezmalo, i da bakterije koje tu negde čuče u našem organizmu i čekaju trenutak naprave problem. Da se pije, zato da se moraju koristiti antibiotici. Ali antibiotici se ne smeju uzimati, nije bez... dobro, bez saveta lekara. Saveta lekara, dobro. Dalje? Malo pre ste rekli da bi lek trebao da se izdaje striktno uz recept lekara ukoliko osoba oboli. A kako onda reagujete na činjenicu? Interesuje me zašto to niste rekli odmah na početku pre dva meseca? Zato što lek je bio u slobodnoj prodaji i mogao je da ga uzme ko je bio iole imućniji i hteo da da tolike pare na lek. Naprimer, 2.500. Ja lično poznajem ljude koji imaju lek i to do dve kutije leka zato što strahuju da ne bi obolen. Jeste li imali, izvinite, ste imali u apoteci taj lek? Bilo je. U slobodnoj prodaji. Jeste kupovali to ljudi? Slobodna prodaja, mi to govorimo, otisci preparati. Znači, da? Lek ide na recept, bilo ga je u apoteci, mi smo izdavali. I kupovali ljudi da imaju. Postoji, ovo, to da, nije da, samo kod nas situacija. To je znači, svuda u svetu postoji. Se dešavalo, jeste. O tome sam slušao konkretno u Evropskom centru za kontrolu bolesti, da su lekari prepisivali lek i onda kad nije bilo gripa. To je... Rizičnim. Evo, ajde vi recite. Zato što ono što će interesovati pacijente koji dolaze kod nas u apoteku. Čovjek je u rizičnoj grupi. Dobio je nekim virusom, koksakijem, obolenje miokarda. Njemu je lekar prepisao da ima Tamiflu u kući kao osiguranje. Lekar, da li je to ispravno ili ne? Diplomu, molim vas. Da li je to ispravno ili... Ajde da, evo, imamo... Znači, lekar uzeti pacijenta koji vas to prima. Nećete reagovati i oterati ga u zatvor. Zato takav lekar ide. Ne, to je neozbiljno. Znači, nećete pacijentu reći pošaljite doktora u zatvor, nego kako mu pomoći. Vidite ovako. Imate dve sekunde da odgovorite. Okay. Onda ne mogu da odgovorim. Ne, zato što je nemoguće odgovoriti tako kratko. Ne zbog toga, nego to jeste situacija koju mogu da razumem. Molim vas, ja ne mogu da se ljutim na pacijenta. Nikako. On traži, ne, on traži da se osjeća sigurno. Isto to radi i država u krajnjem slučaju. 3% zalihe koje je uzela zato da bi se osjećala sigurno. Sigurno osiguranje. Prema tome, to je stvar lekara njegovog. Hvala vam. Videćemo vas na jesen. Ovo je poslednja emisija, da možda ne u ovoj sezoni. I trebalo bi da se vidimo od jeseni u septembru mesecu kada epidemija gripa bude ovako, jeli? Kada čujete te maske, to vam je od RTS-a javnog servisa koji misli o svojim građanima, jel tako? Ovde su naše kolege iz istraživačkog centra. Vrlo često su me u emisiji pitali kako radimo istraživanje, da li je to reprezentativno, nije. Izvolite, Slavice Svifać rukovodi našim istraživačkim centrom. Gospodin Cveć nam je supervizor. Jeste istraživanje rađeno stvarno na reprezentativnom uzorku od 800 punoletnih ovih građana Srbije.
po proverenoj proceduri i standardnoj metodologiji. I vam se sviđa da radite to za emisiju, da možda ne svašta ste radili do sada? Veoma. Zaista? Pa, zaista. A kada zovete građane, odazivaju se pozivu ili? Da, da, naravno, naišli smo na dobar prijem kod građana Srbije. Uh-huh. Ja bih se ovom prilikom zahvalila. To su sve naši gledalci, to su sve pretplatnici, jeste, jer i tako? Naravno. Tako da svaki put kada čujete da naši istraživači, evo ih, da naši mladi anketari vam se jave, jeste ljubazni kada zovete? Jeste, jel tako? Molim vas. Da se odazovete pozivu zbog toga što su to rezultati koji gledate u ovoj emisiji, tako da epidemiolozi, gospodin Kon i gospodin Teodorović, moraju da znaju koliko se ljudi plaši gripa. Ne, molim vas, daćemo vam posle te rezultate. I šta je još bilo specifično? Pa evo, ja bih samo istakla da je ova emisija, znači vaša emisija, veoma gledana. Naša emisija, Slavice, naša emisija. Naša emisija naišla na dobar odziv u auditorijumu. I da se ukupan auditorijum po emisiji kretao između 1.100.000 i 1.800.000. I to je zaista gledalac u Srbiji. Stanovnika u Srbiji. I da se na mesečnom nivou nalazila na vrhu najgledanijih informativnih emisija u Srbiji. Hvala lepo. Hvala vama što ste sa nama. Gospodine Cvejiću, hvala. Naučni metod. Kada istraživanje u pitanju... Pa da vam kažem, ovo izgleda sad kao da imamo sličice za ilustraciju za emisiju, ali mi smo sasvim ozbiljno radili ovaj posao jer mislimo da ovi podaci mogu da budu osnova za diskusiju o tome kako javnost reaguje na razne teme. Vi ste stvarno imali vrlo zanimljive teme u celom ciklusu i nama je bilo interesantno da to radimo, a verujemo da su podaci koje ovde iznosimo u prihvatljivom rangu tačnosti, da. Tako da stojimo čvrsto iza njih. Ono što je možda još važno dodati je da je za čitavu, ne vidi se naravno šta stoji iza ovoga, mi smo zapravo prošlog leta, dok još nije bilo izvesno da će emisija krenuti, razvijali čitavu metodologiju i tad je domaća firma napravila softver koji se koristi u istraživanju za domaći nacionalni servis, domaći istraživački centar i ljudi sa univerziteta rade. Šta da vam kažemo? Tako će i Torlak da napravi vakcinu. I kolega Goran Ratković je ilustrator sve ove ilustracije koje vidite. Evo ovi moji dragi ljudi iza kamera me pozdravljaju. Jeli, čekate kraj. Vidimo se ponovo u septembru. Hvala svima vama. Poštovani gosti, hvala. Mi se vidimo od septembra. Do gledanja.